gledaš ne neki zombi u to. A reci ti meni, čemu služi mumija? Jer ona se nalazi u piramidama. Da. A šta? U Egiptu. Pravo. A piramida, zašto je ona sagrađena? Zato piramida. Šta ti misliš, momče? Zato što tamo ima... Kako izgleda piramida? Ovako, kao šator. Kao šator, pravo. Šator, i šta, i ko živi u piramidi? Neki zombi. Dobro, i šta ovaj, možda žive mumije tamo? Da. I šta one rade tamo mumije? Možda žive mumi zombi. Možda žive slavske bare. Dobro, da vas pitam, jeste bili u crkvi? Da, sam bio. Ja sam bio. Šta se radi u crkvi? Kasti se neki puki i neki Dimitrije. I šta mu radi onaj sveštenik? Nešto mu pregledava kao, kao kakar. Znam ja. Ajde, što reci ti, pošto momčilo se glupira, ne zna, ajde. Da si rekao ono? Šta radi sveštenik u crkvi? Pa, krsti Dimitrija. Dobro. I govori nešto i onda ide tamo, polija mu vodom glavu i da mu odseče kosu i onda tu kosu ubaci, ono kako se da, zove? Vosak. Vosak i onda zakljuje tamo. Bravo, a reci mi, Bobčo, šta ima sve u crkvi? Šta si ti vidio sve u crkvi da ima? Ja sam vidio da imaju sveće, a nema neke koje nemaju, ima neke koje nemaju. Šta još ima u crkvi? Šta si još vidio sam sveće? Vidio sam i neke brdare. Bravo si glupio, tako priča. Ja pričam lepo, nemam pojma. Kad si ušao, šta si još vidio? Pa vidio sam neke telefone.